Dobar dan, dragi prijatelji, posjetioci kanala Mićino, ali baš dobro. Danas ćemo spremati jedan letnji ručak, ja kažem letnju avanturu. Nešto predivno za ovo vreme, lagano, a lepo. Radit ćemo mleveno meso, pečeno u revni sa povrćem. To je turski specijalitet, ja sam to nešto uzeo, gledao, muo i napravio taj recept. Turci to zovu kilis tava. Kilis, zato što potiče iz regiona Kilis na jugu Turske, i tava peče se u revni u jednoj metalnoj tavi. Pošto ja nemam metalnu tavu te veličine za ovo meso, ja ću peći u pekaču, ali postupak je isti. Za ovo jelo treba mleveno meso, po mogućnosti jagnjeće. To meso kad se začini sa začinskim biljem i seckanim povrćem, i podloga na kojoj će se peći gdje je od plavih patidžana, to meso dobit će fantastičan jedan ukus u revni, začinjeno, znači uživat ćete. Uostalom pogledajte pa ćete vidjeti kako to izgleda. Znači treba nam, ja imam ovdje pola kilograma mlavenog mesa, treba će nam zelena paprika, crvena paprika, ljute paprike, plavi patidžan, crni luk, 3-4 čena belog luka, peršun, svež paradajz, paradajz pire, biber i so. E, ja idem sad da iseckam ovu papriku i luk, pa ćemo to iseći u secku da bude što sitnije. Prvo, isekli smo patlidžan. Njega ćemo posoliti i stavit ćemo ga na beli papir, ubrus, da se malo priceti. Isekli smo jednu glavicu luka ovako krupnije, srednje veličine, 4 čena belog luka, zelenu i crvenu papriku i to ćemo sada ili u secku, imate ako ne možete i u blenderu, da se to isecka i dodat će se naravno jedno kašika, dve paradajz pirea. Idemo sad to odiseckamo pa idemo dalje. Pogledajte, povrće smo iseckali u secku, idemo sada da ga pomešamo sa mesom. Sad već možete da vidite kako će to izgledati. Znači stavili smo preko mesa i sad ćemo to da začinimo. Stavit ćemo malo, naravno, so. Crnog bibera. Sad možete bosiljak, ja sam stavio bosiljak ili majčinu dušicu. Preliti se maslinovim uljem i izmešati. Pogledajte, malo smo meso izmešali, a sad ćemo malo dodati još ove slatke začinske paprike i to ćemo sad izmešati. Idemo dalje. Sad smo došli do finala. Pošto sam ja rekao da nema metalni tavu tiganj, okruglu za ovu količinu mesa, imam nešto veće, pa ne bi se uklopilo da imam samo 500 grama za dve osobe mlevenog mesa. Ja ću uzeti ovaj keramički pekač. Pa ćemo u njega da poređujemo dole ovaj plavi patlidžan. Meso smo složili, ovaj pekač je taman te veličine. E, sad ćemo tu da poređemo malo paradajza i luka, a prije toga ćemo da isečemo ovako, da napravimo trouglove. Pogledajte kako ovo lepo izgleda. Evo vidite. Znači, mesto smo složili dole preko plavog patlidžana i okolo smo stavili ovako paradajz luk i u sredini napravili trouglove, isto za bolik po parče paradajza i ljutu papriku. Ovdje smo stavili ovako paradajz i luk. Ima mesta, ostavio sam ja između zida, pekača i mesa, da bi meso zadržalo vlažnost. Vidjet ćete kakav će to ukus biti kad izvadite. Ide sad u revnu na 200 stepeni, 180, zavisi kako vam je revna, pola sata. Dragi prijatelji, naša kilis tava je gotova. Odnosno, povrće, mleveno meso sa povrćem. Evo pogledajte, ja sam ga pustio jedno 35 minuta, 40 da bude malo ovako, da se uvati što se kaže korica preko mesa.
Pogledajte kako to lepo izgleda. Sad ćemo samo malo da dodamo peršuna. I ovo može da se sluši. Pogledajte, ovaj recept stvarno je sjajan. Jelo je predivno. Jednom sam ga pravio. Evo, ovo je sad repriza. Jednostavno, ali fantastično. Pogledajte. Puno pozdrava s kanala. Mi ćemo baš dobro.